kaže, evo, evo, nije, nije. Šta nije, rekao? Pa vidiš da nije. Ja mu kažem, ne vidim drugu ruku, rekao. Dobre! Dobro, i bi negdje si dobro. Kako te pomoći? Znaš ima Beograd za nje? Na next week. Next week? Da, vidimo se. I ja mu kažem... Kažem nije držao, ja kažem da, jeste, rekao, ali druga ruka ne vidi se. Nije držao i ja ga pitam, pa dobro, rekao, imaš ti jednu ili dve ruke, mislim, ne razumijem. On mene pita, kao dve ruke, znaš, kao i nešto je tamo da držim kopce. Kad nećeš, ma, brate, bilo. Nije, znaš šta. Ono, mislio, znaš, trener, olimpijski, vano, tamo, može sve zna. Znaš kako je, ne, ne, sve zna. Može da bude olimpijski trener 100 puta, brate, ne zanima me. Nego sam teo da ga zovem, a potruže tamo, teo sam ga zovem da mu objasnim. Znaš, ja nemam problem da to objasnim, znaš, možeš da imaš materno se djereš, a ovo ću ti objasnim, razumeš, zašto? Ajmo, mislim da sam te, ne mislim da sam ja u krivu. Ne, okej, i nije problem i da sam ja pogrešio, ali ako ne vidim, ne mogu da prihvatim, razumeš? Ne, ovo, jer kaže, znači prvo pravilo je, ako ne vidiš, reject. Kako? I jedna kamera, da ima druga kamera ugao pa da onda yes. Pogledam, znaš, pa ne može. A ovako samo jedna i to je bez veze, on ima kao, eti, postoji čisto formu, ono kao ima yes. Video replay, u redu je, to je to i to... Eno, ugao se, ne vidi se, juče smo gledali, ne vidi se, jel dofatio kod ruku ili nije, od nogi. Ja. I ja kako, ja, on mi kaže jeste, a brate, on možda i jeste do tako kod, ali ja ovdje ne vidim, ja ne mogu da prihvatim, znači... Znaš, oni ne razumiju te neke. Pa grešća što se ovi dvije turnir nazovu Evropski kup. U karakteru da ima jedno 12 godišnji Evropski kup. I svjetski. Na osvoji medalj bude, ne znam, 15-20 država. I to je u rangu kod nas po Evropskoj kup. Da, da. Ali ne može se zove Evropski kup zato što je razumiješ, turner je otvoren za čitav svijet. Da ne bude svjetski. Logično je da bude svjetski kup zato što skupeš bodove za VTF ligu. Yes. Drži nogu u trupu. Krene nerio, znaš, ostane mu kajan. Evo ga, i tamo se nešto žali na ovom borbu. Ko? A ovaj, drži trupu. Aha, pa žali. Ne znam kako ima žival. Jel da ga to pokreće, što je? Da mi je život do sara. Ako prođe, ured ustavit ću ga da